Pozdrav ljudi, evo došli smo do vaših pitanja i iako Simka nije stavio našeg dragog Patreona na prvo mjesto, ja sam odskrolao i kao i uvijek, Simke, molim te. Ne, ali on je ovaj put zakasnio, inače prvi komentira i sad jevi ga. Ali zbog inače ažurnosti, brzine i svega ostalog, prvo pitanje naravno... To je tvoj poklon njemu. Tako je, da. From heart to heart. Dakle, Pederoša Mirka Filipovića. Dobro večer, kaže, je li Memphis Depay uz Marina Jakoliša najbolji igrač na svijetu u ovom trenutku? Što to, vrlo interesantno. On pratio Depaya kad je igrao u Spartu iz Rotterdama. Ja ću čisto pokvalimo Spartu iz Rotterdama koja je dala velike igrače. Baš što se tiče Jakoliša, ja mnogo više pratim Dinamo od Hajduka, ne bi bio kompetentan, jer moram reći, ono dva dana u Zagrebu sa ovim Bad Blue Boysima, strašno plavo razmišljaš, menjaju te, A moj brat navija fanatično za Hajduk, tako da ne znam sada na što će to da liči. Ali mislim da se nešto uobrazio ova dva dana, baš mi ono Dinamo, znaš kako će bude prvak Hrvatske, i te stvari. Dobar je Depay, samo zna malo bude bezobrazan. Ima malo neki taj nastup naš nekad, zna da igra, pa ne, mislim, normalno nije klasa onih nekih Holanđana, znaš, koji su bili od preja, što tiče... Ajmo ti ja, pošto volimo povijest, u koju klasu povijesnih nizozemskih igrača bi ga stavio? Znači, znamo da nije Cruyff klasa, znamo da nije ni Bergkamp klasa, ali koja je klasa? Da, u stvari, u pravu se, čekaj, da, 88. imamo Van Brukelen, Van Erle, Van Tigelen, da, dobro, Guli Trajka, Bamba, pa negde 2,5. Ti? Pa evo, da ga moram usporediti s nekim igračem iz povijesti, usporedio bi ga... Ne može biti čak ni Zedorf klasa. Makao. Mora biti ispod toga, da. Neki Kift. Jao, da, Kift, on bio u Pizi, Torinu, da onaj glava... On imao inače problema, strašni, s opojnim sredstvima, Kift, pa se bio lečio. To sam gledao na holandskoj televiziji, jer sam imao sreću da ide prevod na nemačkom, znaš. Ja znam nemački, holandski ne znam, ne mogu da lažem. Ja onda nemam pojma kako sam naletio. A gledaj, nizozemski ti uzmeš engleski i njemački, staviš da i kada i malo promučkaš, ne? Skroman sam, znaš, nisam jako naši narodi koji pročitaju jednu rečenicu, onda kao, znaš, kao ja znam, svahili. I ostale stvari. Tako da, Kift je bio Lola, znaš, meker, menio cure, voleo razne stvari. Izlečio se jednoga, sad je gost u emisiji. Znaš, kim je? Sa Van Hooijdonkom. Ozbiljno. Znaš da mnogi zaboravaju da je Van Hooijdonk Marokanac, ja? Mislim da Van Hooijdonk, recimo, kako on izvodio slobodne udarce, to je i danas revolucija. Da, znači Depa je, jel, daleko. Okej, da. Nećemo ga preceniti. Nećemo. Dragi brate, to je Nik, kaže ovako. Što misli o ekipi Zrinjskog, najuspješnijeg kluba u BiH i radu Sergeja Akirovića? Pa vidi, otkaj me jednu stvar, ti si mene bio pitao Velešu. Ovi svi rezultati, od kad je BiH govoren, normalno što je Zrinjski osvojio uradio. I baš danas, ono, i kad sam radio taj intervju i za Face televiziju, za moj YouTube kanal, baš sam tu i napomenuo u razgovoru s Menalom i Gojakom da ova pobjeda Veleža nad Ajkom je jedna od najvećih, ali imamo i pobjedu, na primjer, Zrinjskog protiv Utrehta. Mislim, ono, pazi, za neznalice to kao nije nešto, za mene je to golemo, brate. Znaš, ono, Utreht je praktično četvrti holandski klub. Možda je Twente, ali... Povijesno, ali... Pa mislim, Feyenoord, Ajax, PSV, pa onda... Ja mislim Utrecht ili Twente, ajde, pričemo to, naš veli klub u svakom. Možda Herenu. Znaš, ono da je igrao za Utrecht, van Wolfswinkel, Mertens, znaš, imali su on igrača, neki značajniji to. Tako da je Zrinjski svakako svoja sila. A ovo danas ekipa? A danas ekipa Zrinjskog? Pa da ti kažem, mislim da se vidi po kalibru igrača da je sada malo budžet manji, što opet može bude prednost. Dobro se Zrinjski drži, mislim da bi izlazak u Evropu trebao skoro da bude neproblematičan, što je bio dobar rezultat s obzirom da Zrinjski po 100 godina nije izašao u Evropu. Pa je samim tim to imalo problema oko budžeta, ali očigledno da je Akirović koji radi u Gorici, je li tako? Super posao, tako da... Svoj je Super League, by the way. Mislim da Zrinjski, Evropa je sigurna. Okej. Kaže, može li gost prokomentirati Hajduk? Je li ovaj prijelazni rok prekretnica za budućnost s obzirom na upravu i sve?
Tuna, Hajduk, vidi, sad kad igrao Hajduk sa Rijekom, ja kažem Nebojši, rekao, Nebojši, opće ti izgubiti, rekao, vi kad se dignete u tu euforiju, rekao, pošto, znači, čovjek navija za Hajduk i ostale stvari, ja mislim da je Hajduk sam sebi najveći neprijatelj u mnogim stvarima i da ne mogu da verujem da je svih ovih godina i svako leto ista priča, i mediji su tu neverovatni, svaki trener, nikom ne daju šansu i onda krene, evo sad je bio Klivaja, Mlakar, to onda opet dođe prizemljenje, tako da to je tim koji će izboriti Evropu, da je Hajduku i mesto, ali u borbu za titulu nikako. Okay. Moja omiljena tema, ne znam koliko je ti voliš, ali ovo je definitivno moja možda najdraža tema, ali pitanje je za tebe. Koje bi novo nogometno pravilo je volio vidjeti? Super pitanje. Ali stvarno, ono, zahtjevalo bi. Znači, pitanje je stvarno ono super. Ono. Malte ne da uzemo čoveka mail da mu odgovori za nekoliko dana. Evo, ja ću ti navesti 5 pravila o kojima se razmatra, pa mi ajde da vidim, možda onda je tako najbolje. Okay. Out nogom. Dobro, loše? Ja, udaraš na tradicionalistu, los, ajmo dalje. Okay. Treći karton. To mi se više sviđa od auta. Više ti se sviđa? Da. Zaustavljanje vremena? Ne. Ne? Okay. Koje se još razmatralo? Sad je bilo baš nedavno na juniorskima. Ta tri su bila, to znam. Ne, treći karton mi je baš ono, pa ti si bar u američkim sportovima, pa povezujem nešto sa svim tim stvarima. Jel vidim, naš okej su promjene, ali nemoj baš ono da preterujemo, naš ono da se pravi cirkus i to. Ja mislim da s tim vremenom zapravo najveći problem ima rukomet. Znači, rukomet mora da skonta naš ono šta će da uradi sa tim vremenom. Vaterpolo ni Bog ne može pomoći. E da, još jedno, leteće zamjene. Pa u svakom slučaju pre nego aut nogo. Ne, los, da gledam 50 godina, gledam života, tako dobro. Ja idem ka kraju puta, pojavljuju se neki novi na početku puta. Evo ti Magdićevska rečenica. Ok, ali zapravo od ovih novih što se sad testirala, zapravo si najskloniji trećem kartonu. Ja, no? Da. Okay, cool. Da se malo mesari zaustave. Da. General Aladdin. Znao sam za ovo pitanje, pa nisam te htio to pitati u prvom dijelu, ali je trenutno možda najzanimljivija tema, jako mi zanima što misliš o tome. Kaže, pitanje za gosta, što mislite o previranjama na relaciji Željković-Begović i Begović-Misimović? Aha. E sad imamo od izvora dva putića. Znači, ono, vidi ovako. Znači, sve vreme razgovora s tobom sam što si vidio otvoren ono, do krajnjih granica, zato što smo pričali o temama u kojima sam apsolutno unutra. Mm-hmm. I zaista nisam folirant. Nisam folirant što svi ljudi vide i ono, cepam, pričam, ono, fajterski, ono, sve što mislim otvoreno, jako često i s posljedicama, ali ne mogu drugačije što bi rekli, ja sam enfant terrible, nema sada povratka. Takve stvari se završavaju na drugačiji način što je odgovor nego na Balkanu. Razumeš? I onda ljudi sednu za sto i kažu jedni drugima šta imaju. Što znači, vidi, obojica sad ljudi, ne znam to što spomenu, pa savez, ja to ne znam, ja nisam funkcioner. Znači to, predsjednici, sekretari, to uopšte nije moj posao. U pitanju su dva igrača koji su dali svoj doprinos. Stavljanje na stranu je vrlo degutantno. Znači sad ti da kažeš važnije miske od Begovića je vrlo smešno, seljački. Mislim, ne govorim ništa seljački uvredljivo za ljude sa sela, ali ono, znamo na koji žargon mislimo. I stavljanje na jednu stranu je pogubno. I ajde ako već hoćeš, ne može bude Asmir Begović loš dečko. Jer to je Asmir Begović dao Bosni i Hercegovini mnogo, kao i Misimović. Tako da ono što sam rekao ne bi dao na njega i ako živimo navodno u demokratskom dobu, kao što si ti meni ovdje na podcastu dao slobodu da o svemu pričamo što ne bi Asmir Begović imao pravo da priča o svemu kao čovjek koji ima neke zasluge i koji je mogao da brani za neke druge zemlje. Znači, okej, okay, naravno je uzdužno poštovanje Misketa svega što je uradio, ali to je ono moje mišljenje i ne bi dao Asmira. Ne dam na njega, ima čovjek pravo, što dokaže to hoće.
Jedno pitanje koje smo odgovorili u prvom dijelu, pročitat ću ga, ali odgovoreno je. Ko je kriv za nevjerojatno smanjenje entuzijazma prema reprezentaciji od strane navijača i ogroman pad u kvaliteti igre i rezultata? To smo manje više sve prošli. Tako da možemo... Kad budemo počeli opet da pobeđujemo, a počnemo kad ja opet budem počeo da radim. Tako je, ali možda, naravno... ali možda da budeš ovaj najavljivač. Znaš ono, ko što imaju u boksu, let's get ready to rumble. Pa ja sam u mnogim, ja sam persona non grata za mnoge. I misliš da bi mogo, tamo izlaze igrači na teren? Pa mogu to da radim, ali sam persona non grata za mnoge. Razumeš? Znači, kod mene je crno-beli svijet. Okej. Beli pobeđuje crno. Ovo nam je, Simke, daj mi molim te reci, nisam se sreo s ovim Nikom, moguće da nam je novi Patreon, jako pohvaljujem nadimak, jako pohvaljujem Nik. Očekivani oksimoron, jel nam to novi? Ali očekivan je oksimoron, odličan Nik. Kaže, pozdrav obojici. Evo jedno malo škakljivo pitanje i za tebe i za mene. Ali zapravo mislim da možemo na njega jako iskreno i kompetentno odgovoriti, pa probajmo. Ne? Kaže, što mislite o komentatorima koji tijekom prijenosa konstantno koriste naučene floskule i fraze bez imalo kreativnosti i improvizacije? I sad on dodaje, i zašto sve najgore? Zanemarimo ovaj zadnji dio. Ali ajmo se malo osvrnuti na našu baš tu struku. Ti si spomenuo, samo da ti malo dignem lopticu pa možemo nastaviti. Istina je. Dakle, jako dugo zapravo traje jedna nogometna utakmica. I ne samo ovo što si apsolutno ispravno rekao. A znam si NFL. Da, ta traje još malo. NHL, NBA. Ne, bejzbol je najgori, vjerujem. Bejzbol je najgori. Ali hoću reći sljedeću stvar. Ispravno si rekao, 52 minuta čiste igre, 38 minuta ničije igre kad je lopta vani koja moraš nečim popuniti. Ali i ovih 52 minute moraš popuniti nečim da nije samo da govoriš koji igrač ima loptu i tako dalje. Pričat 90 minuta, onda je slučaj dodatak, dakle 100 minuta otprilike, je strašno puno. I htio ne htio koristit ćeš neke fraze koje su ti ustaljene, s kojima si na domaćem terenu. Da, to se mora. I tako, mislim da, ali, i sad dolazimo do ali, kako gledaš na tu neku, ja mislim da je kod nas dosta jako prisutna škola tog nekakvog eterskog nezamjeranja nikome, samo da ono ideš ravnim putem, gdje se zapravo kroz floskule i fraze to pokušava izgraditi. Dobro, to si apsolutno pogodio met, svaka čast. Super si to rekao, međutim ima nas koji to ne prihvatamo, niti nas to zanima. Znači vidi, fudbal uopšte ima mnogo bitnije stvari u svetu od fudbala, to znamo, ali tako ti i ja, na šta mislim, mnogo i drugi oblasti života, veruj mi, moram ti reći, zaista koliko god volao fudbal, nije mi iznad pročitane dobre knjige, odgledane istorijske emisije i filma ili serije. Znači, to je sve u sklopu toga, on je vrlo važan u mom životu, ali nisam rob njega i smatram da je prvenstveno zabava i da treba se zabavimo svi mi, razumeš tu, kolektivno, u želji za tom pobedom. Znači, moje mišljenje, da ne sme komentator da dozvoli sebi, ja tu uvek pazim, da ga dočeka penal ili gol u priči, znači da onda ne prati utakmicu. Apsolutno. Možeš pustiti moje prenose i vidjet ćeš dok Begović ispucava loptu, Spaka izvodi aut i previja se Džeko, jer ga je neko udario, to su sjajni momentumi. Ali ne mogu ja pričati da Ibričić i Skotor Varoši, ako tamo neko ide sa levog boka, Lulić i centrira loptu, znaš, ono kao ispaću smešan, ono. I kaže me, ljudi, Ibričić i Skotor i vodi Bosna 1-0, mislim, ono. Hvala Bogu, to mi se nije desilo nikad. Znači, u pitanju je ta koncentracija, a floskule što si rekao, to me strašno nervira. I što si rekao, nezamjeranje, ako neki igrač naš s ovih prostora, znaju ljudi šta pričamo mi, napravio neke velike greške, sasvim je normalno što se mene dešavalo, koristim izraz ima loš dan, igro je slabo, jer ne mogu varati ljude, jel tako, i ne mogu dati nadimak igraču, poludeti za njim, ako nije uradio nešto pametno, ali da ja vređam, jer nemam licencu, da, znaš, kao nekog, ne pada mi na pamet, tako da, mislim, što si rekao da, moraš imati pravo da kažeš šta hoće, ali ovdje ću reći samo jednu stvar. Pokojni Duško Korać, jedan od mojih omiljenih komentatora, znači ja rekao sam o toj zagrebačkoj ekipi, Duško mi je bio omiljen od beogradski, ponosan sam što sam bio pored njega, koji je zanimljivo, on bio infanterible,
Ali ljudi nisu mogli da skontaju koliko je on vizionar i koliko je iznad njih, ali eto, nisu oni to skontali nikad. Na čovjek je 88. na Tour de France puštao francuske pesme, jer imao neku viziju, znaš, očigledno se to meni svidjelo, pa eto. Bio je veliki skandal kad je jedan, ajde, srpski vaterpolista napao fizički Duška Koraća zbog jedne informacije. Ta informacija je glasila da je taj slavni vaterpolista dao milion golova za reprezentaciju, ali da je Mađarskoj dao samo 4. Čekaj, to tačan podatak jeste, pa što se on dovoljno ljutio? Sam malo ja poentirao. Zbog vremena u kojem je iznio tu informaciju. Pa čekaj, to tačan podatak, Los. Da, ja mogu uzeti bilo koji točan podatak i pa jako pazit u kojem ću ga trenutku reći, kako ću ga reći, kako pa ću ga naglasiti. Pa utakli se proti te reprezentacije. Da. Pa mislim da nije zaslužio nokaut, naravno. Da, da. Znaš na koga mislimo, sve ostale stvari, ali dobro, okej, ono. Znaš, on imao tu kreaciju, Dušku, ono kad sam ga intervjuisao, da je Rahmetli Kinđeta Delibašća nazvao košarkaškim Puškinom. Ja sam voleo kad čovjek ima takvu kreaciju, ali očigledno da takav stil mnogima nije odgovarao, što sam ja kasnije vidio i preko svojih leđa, ali opet moram Lea Pietra citirati, moraš biti svojim. Znaš što bi mogli napraviti? Evo, pošto je pitanje sročeno na taj način, ja imam neki svoj onako interni popis. Jel imaš ti ovako da na prvom možeš reći koje su ti najgore floskule koje nikad ne bi izgovorio? Lopta je okrugla. Lopta je okrugla bi i meni bilo na prvom mjestu. A znaš zašto? To moja mama ne bi rekla žena. A znaš zašto? Evo, ja ću probati objasniti, pa onda ti objasniti. Znači, ja ću objasniti. Znači, lopta je okrugla je najgora floskula. Zato što je neprecizna. Znači, lopta je okrugla se koristi da bi se govorilo o tome kako su loptički sportovi nepredvidljivi. Ali da bi igrači objekt bilo u bilo kojoj drugoj formi, recimo u formi tetraedara, onda bi bio još nepredvidljiviji jer bi odskakao po svugdje. Da je lopta elipsasta, jel bi bio predvidljiviji sport? Znači, to što je lopta okrugla čini stvar najpredvidljivijom. A ona, futbal igraju Nemci, ono, kako ba... ma to mi čak i simpatično. To mi čak i... Ne. To mi, znači ovako, znači, ta Linekerova izjava bi mi bila i simpatična da ju se nije isilovalo kroz svaku priliku kad igra njemačka reprezentacija. Kažem, u kontekstu u kojem je rečena bi mi bila simpatična. Imaš isto, ali nećemo da imenujemo ovo. Ja mislim da si ti mene provalio. Šta su pričali, ti si igrao da sam ja 99 ostao na stranim televizijama. Mislim, to ljudi tako rade na to neki način i ne filozofiraju preterano, ali ponekad ono kad naletim zaista ono nevjerovatno da ljudi onoj posle 30 godina ono kaže jao kao Skandinavci su uporni, mislim svi znamo da Skandinavci uporni, daj nauči nešto drugo, reci de Göteborg, de Malme, šta je s Hammarbyjem, ajk Stockholmom, ljudi ajmo malo napredovati, ali dobro ovdje kod nas kad napreduješ, ko što pokušavaš ti ja da napredujem ja, to vamo tamo, onda tu uvijek neko udare pušim, ali moraš biti svoj. Znaš koje je meni na drugom mjestu, ono definitivno na drugom mjestu, 100% prilika. Znači, 100% prilika mi je definitivno iza lopte okrugle na drugom mjestu. I 2-0 je najopasniji rezultat. Ne, to mi je čak simpatično. To mi je simpatično zato što to ima dio autoironije, ne? Pa, jer dobro, kao ispada kao da je bolje voditi 1-0 nego 2-0, što mi je simpatično. A čekaj. Ajde tu kad smo kod toga. Je li najgluplja trenerska izjava, oni su mnogo bolji nego što tabela pokazuje? Znači, molim te, ne, ja bih pitao tog trenera, Los, molim te mi reci, šta je primarno kad počne jedna liga? Znači, šta je primarno? Je li to tabela? Pa čekaj, ako je tim 15. nakon 22 kola, Burazeru, pa bile bi drugi, znaš, i točno, znaš, ne verujem u sreći u futbalu, znaš, ja vam nikad to ne govorim. Stativa, prečka, pa što nisi dao gol? Daj, pusti tu šuplju priču, majke ti, ono, dosadna je, ono. I čuj, kaže, oni su bolji, znaš, ono, imao je, pogotovo, znaš, ono, kao je tim prvi 100 bodova. Jao, kaže, imaju oni kvalitetu, oni imaju tu vezni red, dobar, ali neće ih. Pa Burazeru ubaci loptu, gol, pa te hoće, ono. Ne gubim vremena te stvari. Ajmo dalje. Apsolutno. Kaže...
vidite da sam da je mnogo nasmejaniji. Kaže, a malo sad dao već treći čaj, pa znaš ono, kužiš, već idu stvari bolje. Z plus, kaže, ovo mi je stvarno van pameti pitanje. Kaže, pitanje možda zvuči glupo, ali možete li mi odgovoriti kako se broje udarci u okvir? A ja mislim, ono pozdravio čovjeka. Kaže, zar ne bi obranjeni udarci i stative trebali biti udarci u okvir? Ajde, sad ćemo to zanemariti. Kaže, je li taj podatak danas relevantan? Evo, to čak nije loše pitanje. Jel misliš da je podatak udaraca u okvir relevantan? Pa ne bi baš rekao i tu bi zapravo rekao nešto sam mogao da kažem malo pre. Mislim, jako mi je besmisleno da ljudi analiziraju neke utakmice po 5 dana. Ja mislim da je za analizu bilo koje utakmice dovoljno 5 minuta. I tu nisu toliko bitni udarci za gol, zato što jednostavno 5 minuta je dovoljno, nije to tolika nauka. I zato ne mogu vjerujem, znači kao, odigrala se utakmica Lopetan Dinamo Hajduk i sad ti 4 dana pričaš da je levi bek mogao bolje, smara se sa tim, ono, pored 1000 drugih stvari koje postoje. Ja verujem iskreno, ja tu statistiku nikad ne gledam. Mm. Recimo, ono, znači kad radiš prenose, pomogne ti režija. Evo sad kad sam radio Velež, moja režija na Face televiziji napiše udarci u okvir. Ali evo sad se nešto sećam, čini mi se da u momentu kad je Velež imao 8-1 da smo gubili 1. Opet, slušaj, ovo smo ga uzem loptu na 50 metara i da je dobacim do golmana, to je u okvir, jel? Da, baš ne ti reći, podatak je relevantan na velikom uzoru. Te posjed lopte koliko me nervira, jel? Znači, mislim, i posjed i udarci u okvir su relevantan podatak na većem uzorku. O, eto, jel, recimo, ti kad gledaš na kraju svakog prvenstva ljestvicu, onaj koji je prvo plasiranje manje više ekipa je koja je imala najviše udaraca u okvir gola. Jer u principu neće pucat sa 50 metara. A ekipa koja je bolja nego što tabela pokazuje, nikako ne može bude peta, nego obično 16. Ali recimo ima boljih podataka od toga što se tiče udaraca, recimo udarci unutar 16-terca, udarci unutar 5 da, metara. Da, tu već možemo ući u razlučivanje, ono, okay. Dalje ko ovaj. Ajmo dalje, pitanje za gosta, to si odgovorio, Željo ili Sarajevo, naravno Sarajevo. Ne? Ali pazi uzdužni, ono, rekao sam ti, pa meni ono, gomila prijatelja navija za Želju, znači u cijelim tim fudbalskim pričama, ono, nemam pojma, ono, ja recimo ono, u Srbiji znam više Partizanovaca, ovaj, koji su mi bliski. A da mi reci, koliko je veliko to rivalstvo? Pa ja mislim da to uvijek treba da bude okej i uvijek da ostane na toj dobroj, opuštenoj priči, da bi čak bilo glupo da svi navijamo za isti klub. Mislim da ono što ja i ti pričali smo u Austriji, mislim ne volimo, ali moraju da postoje. Znam da nema njih, pa ne mogu da imam rivalitet sa Austrijom Klagenfurt. Ja, naš, ono, apsolutno. Da, mislim, sad kad je Schalke ispao iz lige, a godinama sam navio da ispadnu iz lige, mi je žao da ih nema. Pa jeste. Ali pazi ono, znaš, ono kao kad gledamo Cvajtu, njima nije bilo dovoljno. To je Stuttgart osjetio na svoj koži. Jer Stuttgart je mislio da je toliko velik da ne može ispast. I onda dva put ispadne. I Werder isto. Da, ali Werder je mislio da ne mogu. I sad pazi, imaš Werder, Hamburger i Schalke. I što je najveća fora? U ovom momentu kad ja ti pričamo, niko nije na poziciji koje uvodi u Bundes. Regensburg. Regensburg koga vodi Mersa Celimbegović. Naš. Tek toliko. Ajme, kaže, pitanje za mene, bili kao simpatizar Arsenala, više volio vidjeti instant rješenju kao Conte ili konačno neki projekt u klubu s jasnim obricima. Htio bi da vlasnici prodaju klub. Ja navijam za Arsenal i neću pričam o tome i ne pratim više. Ne želim više gledat što se... Iako, mislim, nevjerovatno mi je da recimo, pošto znam situaciju u NFL-u, znači LA Ramsi koji su u vlasništvu obitelji... I oni su prosek, ali Kronke, tako? Oni su fenomenalni. Oni bili su nedavno u Superbolu, stalno su u doigravanju, imaju Shona McVeja koji je fenomenalan trener, dobro su posloženi, ove sezone su četvrti, peti favoriti lige, stalno tu negdje. Ok, ne moraš biti dinastija ako Patriotsi, ali daj da si kompetitivan, ne? A oni jesu. Oni jesu i imaju, to bolje znači. Imaju odličnu ekipu, prošle sezone došli su do konferencijskog polufinala, znači ono, tu su. I onda, ono, ta ista familija vodi Arsenal totalno nekako drugačije. Tako da, ono, uopće mi nije važno ko je trenutno. Uopće mi nije važno ko je pričati. Ono, želim da Kronke... Ja mislim da je bolje pričamo o Slaven Belupu nego Arsenalu.
Ne, dosadno, znaš, ono, mislim, to je toliko jedna priča besmislena više do ono, ne zanimam, znači, znaš kako je više, pratim ono Leh, dobro smo krenuli, ono. Kaže špijun koji me bolio, pitanje prvo za Losa. Da li bi bilo suludo tvrditi da je Kovačić već sada veći igrač od Bobana? Ili bi to bilo bogohuljenje? Već, pazi, postavio je dvojbu, je li suludo ili je bogohuljenje? Znači, već zna se da je negativ. Ja nisam nikog vidio da to tvrdi. Evo. To jest, nisam nikog čuo, niti sam igdje pročitao da je neko napisao da je Kovačić veći igrač od Bobana. Kovačić trenutačno možda ima više trofeja osvojenih od Bobana, ali Kovačić ima, ja mislim, više trofeja osvojenih od bilo kojih hrvatskog igrača. Ali nije to jedini faktor koji determinira veličinu nekog igrača, to je valjda jasno, ne? Mislim, pa puno igrača kroz karijeru nisu baš tako jako puno osvojili, pa su jako, jako veliki igrači. Ne? Meni je dovoljno reći Boban. Tako da ne znam, evo, ja bih volio, evo, špijun koji me bolio, isto još jedan odličan nik. Ako možeš, evo, za sljedeću emisiju, evo, pronaći, ja stvarno ne znam ljude koji bi to tvrdili. Evo, nisam nikog upoznao u svojim odisejama ono, i prepiskama po internetu koji bi rekao ono, trenutno je Mateo Kovačić veći igrač od Bobana. Tako da, eto. Pitanje za gosta, bi li Pjanić upao u prvih 11 imaginarne reprezentacije bivše SFRJ? Pa, ako gledamo ovu zadnju situaciju, bilo bi teže. Ako gledamo po CV-u, razumeš, onda bi to bilo mnogo lakše. Ali realno gledano, ono, kad pogledaš našu repku, baš bi bio u velikoj konkurenciji. To je opet ono, stvar ukusa. A i ono što smo rekli za komentatora, da se tijem da kažem, to ti je naš ono, ko kad prođe mi muškarci, prođe devojka. I onda nas trojica sedimo i ti kažeš, jo, kako je ona lepa. Ja kažem, pa onako je. A ovaj treći kaže, jao, što je ružna. Znači, ukusima ne vredi raspravljati. To vredi i za to, kad bi se sastavljala repka, ali mora biti u velikoj igri, jel tako? S obzirom Pjana ovaj, za koje klubove igra. Mora biti u igri. Mora biti u igri. Slavno. A sad, kajem ti, to je stvar ukusa. Da li će ti staviti Pjanu, neko neće i tako dalje. Prvi među jednakima. Veliki pozdrav iz Tuzle za Marina, živu legendu BiH sportskog komentiranja. Pozdrav za Losa, hvala. Koji je Marinov omiljen klub u BiH, odgovorili, ali koji je omiljen u svijetu, među svim ovima koje pratiš? Carl Zeiss Jena. Carl Zeiss Jena. Znači, prvi klub. Wow. Je li ih pratiš i dalje onako? Normalno, sad smo u četvrtoj ligi. Tamo sam učlanjen u navijače, nikako ono stignem da odem na utakmicu. Preko Facebooka na vezi sa Krajišnikom, našim igračom, u Never Krajišnik. On igra za Jenu. I gledaju dosta ljudi u svoj prostor za Jenu. Ovaj, tako ono, mi smo osvojili, u stvari igrali finale, to kupa kupova, lupali smo u Jene kog smo stigli. Cijelog života radio sam utakmice u Cvajti Jene. Nema love, znaš. Kako imali, se razvila ljubav prema Carl Zeiss Jeni? A brate, to je bilo, u Sarajevu sam živio, bio dete, bilo to finale. Ja, znaš, kao gledaš na televizor i piše Carl Zeiss Jena, Dinamo Tbilisi, oni glupi tamo, Sovjeti. Ja. Mislim, moram reći glupi, ništa ne vređam, nego, znaš, ja rekao kako ovo lepo ime. Ja. Imao sam 9 godina i od tada nisam imao nikakvu dilemu više za kog ću da navijam. I onda sam doživao da komentarišem dok smo bili u Cvajti, pa smo onda pre 2-3 godine, brat mi pomagao da prođemo taj baraž. Dobili smo Viktoriju Kelni četvrtu, treću, onda opet nisu imali love, pa smo opet ispali. To inače smo poznat grad po atletici, imali smo plivače, znaš, ono sve. Ja sam kod dete navio za DDR. Ovi idioti što kažu da je DDR bio ceo dopingovan, to je ta zapadnjačka, huškačka priča i to, nego je nekom krivo što je DDR i 50 godina nakon što ne postoji na vodećim listama po broju medalja. Pa nije bio svako dopingovan, neko ne vide kad su oni dopingovali. U svakom slučaju, mislim, ono, Carl Zeiss Jena, a posle nje u DDR-u je bio Magdeburg isto. Znači, za dobro, Jena, Magdeburg i Jena su isto vremeno bili dobri. Magdeburg je uzao kup kupova. Ali jednom i drugom klubu su zlatni period bio 70. Ne? I Magdeburgu i... Ne, mi smo se protegli na 80. Okej, ali 70. zapravo. Jer kad gledaš, zapravo onu ekipu... Sjećaš Beno Schneidera koji igra za Leverkusen. On je naš.
Mislim. Ali gledaj onu ekipu Njemačke 74. na svjetskom prvenstvu, to je manje više 11-6 iz Jene i 5 iz Magdeburga, ne? Mislim ono. A i poslije kad se Njemačka ujedinila, bilo je naš iz isto kako koć. Dobro, Zamer, bio je Kirsten, bravo, Dol. Mislim, ti čovjek koji zna. Tom, ne? Pa naravno, Tom. Sve naše. Ajmo ne, što misli o dobrim partijama Slobode u proteklom periodu i hoće li Sloboda moći zadržati kontinuitet igara? Pa vidi ovo, ja se rodio Tuzle. Mm. Nebojša, moj brat rođen i on u Bosni navijen za Slobodu. Ja bi trebao po nekom defaultu da navijen za Slobodu, ali me život odbio druge stvari, normalno da mi je drag klub. Ali ovaj klub iz velikog grada koji mora da nađe sebe isto, koji je pritom umeđu vremenu dobio rivala u Tuzli City, ali normalno da je Slobodi mesto u, gore u samom vrhu, ili je brend, ali normalno od brenda ne možeš da živiš. Ali sa Žižovićem, ovo, naš, tvrda taktika, ono, na mali rezultat, to može da rezultat. Sloboda bi trebala uvek da se bori za Evropu, a u Slobodi igra jedan od onih igrača na koji sam ja slab, a to je Savid Kusinović. On je sad u Slobodi. Pa on je tu, on je Sloboda Čuverder, znaš gdje je bio, a ja sam komentarist, ono čuvenu utakmicu, kad je on pobacao oni 9 Bugara i mi je doveli Levski Sarajevo. Ja viko, sajde, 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 tako da sam ostao slab na njega. Ali da, mora je bude još malo ozbiljniji, bila bi onda još bolja karijera, znao lopte. Mm. Naravno. Tako da Sloboda, naravno, ono, brenda, ali pazi, ovi drugi timovi, pa to, Bosna ima najzanimljiviju ligu. To potpisujemo svi zemalja bivše Jugoslavije. Pogledajte tabelu, razliku u bodovima, želje, očekivanje. Pa evo sad smo nabrojali, ima želju Sarajevo, Zrinski, Velež, hoće Sloboda nešto, Tuzla, City, vamo tamo, borac koji se mora vratiti, ima 6-7 timova koji se bore za sve to. Kaže ovako, jel može napraviti prvih 11 od svih igrača koji su ikad igrali za BiH? A to je posao za cijelu noć. Okay. Mislim, ono, normalno znaš da će ono, da moraš da imaš mjesta za Barbare, za Bolića, Salihamidžića, Džeku, Pjanića, kako ja sad to da ređam, razumeš, evo, na prvu sam ti rekao. Pa tamo šta će ono, Konjić, Kibić, Spahić, mislim, to je toliko jedan dug, ono, imali smo igrača, mislim, kad pogledaš ono, malo je to jedno svjetsko prvenstvo. Pa pazi koliko sam ti sad nabrojao, pa i tad smo bili dobri, ja, Barbare, Bolić i to je. Da, kaže Rašupana kosa našeg losa, isto dobar liznik. I pitanje jedno malo trolersko, ali sviđa mi se. Kaže, pitanje za gosta. Kao veliki fan Valderame, godinama pokušavam uzgojiti takvu grivu, ali sa malim uspjehom. Kaže, nažalost, frizura mi više liči našem dragom voditelju, pa molim za savjet kako dobiti tako impresivan volumen. Čekaj sad, ono, je li to priča o tebi ili Valderami? Ne, evo, ja čitam kako piše. Čovjek očigledno navija za Kolumbiju i mislim da to objašnjava sve. Da, mislim, ima ona reklama, možda je rođena s tim, možda je to Maybelline. A dobro je bio Valderama. Super je bio Valderama. Igro je, gdje on igro je, sjeći u Francuskoj. U Montpellieru, što? Bravo, Loz, ti si moj idol. Pa to samo ti znaš da odgovoriš, obožavati. Ovoga, ali on je igrao poslije, on je u Kolumbiji igrao za 5-6 ekipa, igrao je za Milionariose. Do Lidu. Da, igrao je za Milionariose. Yes. Onda su ja, oni su meni šminka, ja navijam upali za... Upali u probleme zbog ovih... Ja navijam za Timo iz Kalija. Ti si više Kali kartel, da. Ne ovi, ne Escobar, smo... nego... Ovi. Da, da okay. Ovi ste nešto bili osilili. Nikola kaže... Strastveni sam grobar. Ipak me jako lijepa sjećanja vežu za Zenički čelik i grad u kom sam rođen. Što više se mora dogoditi da klub koji jedni ima 2 evropska trofeja i finale istog takmičenja Mitropa kupa, predsjeća kupa, kupova, da ponovo stane noge i hara ligom. Ja, Nikola se pojavljio na nevjerovatnom momentu. Pozdrav za Nikolu. Moj brat bi ti isto pozdravili, je grobar. Jel crno-bili se svi? Pa danas, ono kad smo sedeli u Dubravi, pročitao sam vez da čelik mora plati 54.000 maraka ili 27.000 eura do 4 popodne. Treba da plati danas da ga ne bi opet vratili i dali mu suspenziju. Odmah. Znači, ja sam bio u kontaktu i pravio intervju sa robijašima, navijačima čelika, jer ja ono ovim mojim ponašanjem sa svima sarađujem, nema veze za kog navijem. I to je, nažalost, isto brendiran klub. Sve je Nikola lepo rekao, ali nažalost oni su
odlučili, što je možda dobro, da krenu kao Pol Pot u Kambođi od godine nulte i da krenu od te kantonalne lige. Mislim, ono, zamislite, Čelik igra protiv nekog naselja gde 50 ljudi, ali dugovi su bili toliki, nažalost, to samo pokazuje da se od brenda ne može živeti, a hvala Bogu, da ono, ne Čelik da igra Premier ligu, nego ono, pa slušaj, aj sad otiđi kroz Zagreb i Beograd i sad pite ljude kao MLS 5-6 bosanskih klubova. Šta ćete reći ljudi? Reći ti Željo, Sarajevo, Borac, Velež, Čelik, Sloboda, Zrinski, pa to, znaš, razumeš, to dovoljno pokazuje, znaš, recimo Tuzla City ima super rezultate, ali da ljudi u Zagrebu i Beogradu znaju više za Tuzla City ili za Čelik? A za Čelik. Pa, okej. Okay. Ali opet mora je Čelik raditi naš ono, veliki klub, svakako. Je, okej. Okay. Radoš Radović, viš, ovo je jako zanimljivo pitanje, veselim se odgovoru. Zašto je na otvaranju svjetskog prvenstva u Južnoj Africi na dvoboju između Južne Afrike i Meksika bio komentator samo u prvom poluvremenu? Što se dogodilo u drugom? Skinut sam od strane televizije Republike Srpske. Jer smo dobili informacije da je na stotine hiljade ljudi zvalo telefonom i prijavilo da sam ja loš komentarisao to. Šta? Pa, ću ti ponovim. Ali dobro, moraš mi dati malo konteksta, razumiješ? A radim na federalnoj utakmici tu. Dobro. Znači, ono, ja sam bio ono, na toj drugoj televiziji, onda smo se nadjačili s te televizije. Ja sam dobio od Bakira Kadžiomerovića ponudu da pređe na federalnu televiziju. Tamo radio Ligu prvaka sa Abdulakom Ibrakovićem kao konsultantom. Kolege me ono dočekale ko vampira, ono, mislim, niko nije teo priča sa mnom, možda sam toliko zao čovek, protiv kojem danas ne bi ni ja nije pogledao, imam ja drugu stranu ličnosti, ali ona nije za ovu emisiju. Ja, komentari su tu utakmicu sasvim normalno i onda javili iz Banja Luke, tači neki lik, valda, iz istočnog Sarajeva, koji ima neku onako baš čudnu, neku ratnu, istoriju, i kao da je gomila ljudi zvala Banja Luku, da ja to lupetam gluposti, da loše komentarišem tu utakmicu. I onda je preuzeo taj vrhunski komentator, mislim da se tako komentariši u Avlijama u Vojvodini ili u Slavoniji, da ga ne uzimam dalje usta. I onda kao su oni mene skinuli, jer sam ja bio toliko loš. Čekaj, više nisi radio ništa na svijetu? A ne, nego ja sad te pitam, ako sam toliko loš komentator, što mi kaže danas Amer Gojak da sam najbolji komentator, čovjek igra fudbal. Znači, moramo se uklopiti, nešto se ne uklapa. Znači, ja gostujem kod tebe ovde, imam posao, vole me fudbaleri, pa to valjda znači da ja znam da radim to, jel? Ali očigledno za neke ljude ne znaš. Pa ne, pa pogođen je meni ego bio, ja dao otkaz odmah. Pa dobro, čekaj, jesi mogao pretpostaviti da bi se tako nešto moglo dogoditi ili ti je došlo kao ono grom iz vedra neba? Nisam znao da ide dotle granica, znaš. Ali okej, ja sam loš, znaš. Tako da ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Ja sam, uprkos tome što su mi rekli da nastavim, da komentarišem dostojanstveno uz svoje stvari i otišu ka novom poslu, pa imam posao gde hoću. Pa sad kad izađem iz svog studija ću nađem posao. Dovoljno sam sposoban i pametan. Ja. Tako da, a što se tiče ovi ostali stvari, što kada, znaš, ono, halal su, najte. Okej. Okay. Više sam Trpemirović, pozdrav minimal ekipi, to sam ja kapitan, ovoga, i Simketu. Kaže, pitanje za gosta. Može li prokomentirati izvrsnu igru na početku ove sezone Rade Krunića u Milanu i na kojoj bi poziciji trebao igrati u BiH reprezentaciji? Pa Rade, ono, jedan tu nama, ono, seća se da je dao gol, i Severnu Irsku i ostale stvari, dobro, znaš, nije mala stvar igrati za Milan. Samo nije mala stvar igrati za Milan. Tako da, sa tom pričom za Rade Krunića opet se vraća na tu priču da tu ima štofa. Razumeš, da tu ima štofa, ali da je problem neki, ono, ja sam baš danas Gojaka pitao, ono, rekao, da nije Amere to problem što smo mi pobedili jednom u 20 utakmica, samo Kuvajt, pa da nije došlo do toga. Nije se baš složio da je psihološki moment, znaš, u pitanju. Sad, ali to neće krenuti, ne znam šta, što kaže, znaš, ono, ima čovjeka iz Milana koji je, ono, važan u cijeloj toj priči. I ostalo, tako da, svakako, ono, kad taj gost Severno-Irskoj, mislio sam da nas vodi na evropsko prvenstvo, ali ajde, sad šta da se radi.
U svakom slučaju ima on iskustva iz Italije i bolje je njemu Italije, ostaće on u Italiji, ko zna koliko. Da, ja te pitam samo za kraj, jedna stvar koja... Ja sam bio, recimo, jako optimističan kad je Dušan Bajević, princ Nerad, te preuzeo reprezentaciju. Kasno je to bilo. Misliš bi prekasno, jel? Pa, mislim, nastavi ti, ako sam te bali. Mislim, pretpostavljam što je steo da kaže. Da, da se očekivao sa autoritetom. O njegovom radu mislim sve najbolje. O njegovom radu mislim sve najbolje. Sjećam se onih ekipa i Ajeka i Olimpijakosa, igrali su impresivan nogomet. I osvali trofeje lopatom. Tako je. I baš onako, jedan nogomet koji sam mislim da bi odgovarao profilom i filozofijom i reprezentaciji. I zapravo ništa nije uspio. Pa nije, ovo samo jedna stvar bila u pitanju. Imao je čovjek pauzu, imamo prirodni put i ti ja ćemo otići u penziju. Vatrogasno rešenje, nedostatak vremena, moraš imati neki sistem. Ja ću po treći, četvrti put reći, a to pogotovo da uđe u mozak navijačima Bosne i Hercegovine, da cela priča je da se napravi pravi plan za 2023. i za Evropsko prvenstvo 2024. gde će imati Gojaka imena, ako imaju 25, 24, Demirovića i tako dalje, i tako dalje. Znači, samo za Duška je trebalo bude mnogo pre, jel tako? Znači, opet nije ni godine, da me pogrešno ne shvatiš, nego jednostavno taj momentum, znaš, evo, ama sad ti ja, treba da uradimo nešto, hoćemo da uradimo bolje, kao, ne znam, radimo ti ja neki prenos i sad nam ljudi kažu imate 3 dana, 4, ili nam kažu ulazite u kabinu za 2 minuta. Ono... A visi koji je prenos? Pa dobro, za neka je bolje ući u kabinu za 2 minuta. Ono šta, onda ja mogu samo da ti smetam. Ostalo ko je bijatlon. Tu sam ja jači. I to je to, znaš, ono, telebid imamo nekog vremena za to, tako da... A opet, znaš, kakav je futbal? Eto, šta da smo dobili Severne Irce, pa posle Slovake, još i ne euro. Aj, sad. Tako? A, slušaj, losa, ta priča, što je bilo kad bi bilo? A šta da su nemačke trupe ušle još one preostale kilometre u Moskvu? Pa kako bi baš išla istorija sveta? Mislim, između ostalog, ima toga koliko hoću, ono... Šta da Robespierre nije obavio Francusku revoluciju, ko zna šta je bilo i tako dalje. A bilo bi isto. Bilo bi isto. Francuzi su bar pokazali, da. Ono, ne daju da je neko malo svetira. Dobro, to je to. Iscrpili smo sva pitanja. Stvarno smo pričali o jako puno toga. Moram priznat, evo, brzo mi je prošlo. Tebi? A koliko je prošlo? 2,5 sata. Dobro. Ja mislim da ti nisam bio dosadan. Nisi ni malo. Brzo prošlo. Samo mi nisi donio Dinamov dres. A čekaj, pa ne, ja moram izvini, moram biti sebičan, jer ovdje piše Maki, nemoj da me zezaš, a ovdje piše Gojak. Znači, dobro, okej, okay, ja tebi dođem Ofku i Dinamo. Okej, okay, ja tebi dođem Ofku i Dinamo, a ti a meni... Zezam te. A čekaj, ti meni dođi Rapid. A ne dam ti svoj Rapid. Pa ne, uzet će za mene onaj posao. Ne, to ne može. Daj mi Olimpiju, ja. E, to možeš, može. To možeš. Mislim, idem u Maribor sutra, tamo neću sigurno naći dres da. Olimpije. Ništa, hvala ti na gostovanju. Hvala tebi što si me pozvao. Hvala vama na gledanju i slušanju, vidimo se sljedeći petak, ništa. Do tad, čao ljudi.